situacija takva da se nema vremena da se gleda u ono što je prošlo, međutim, još uvijek su sveži utisci. Štete mogla da bude bolje juče, Kolubara odličan tim, imao si ti priliku, imao je Tolić. Slažem se. Ajde, sasvim kratko. Gorak je ukusno. Šta. Jedna jako teška utakmica gdje domaćin imamo imperativ pobede, mi smo otišli tamo da se nadmećemo, da odigramo jednu utakmicu, da probamo da izvučemo neki bod, ako nam se ukaže prilika i tri. Međutim, primili smo gol iz neke polu šanse, posle toga smo pokušavali, imali igru, možda da smo malo bili hrabri, možda bi uspeli da izvučemo bod, međutim, što vi kažete, nema vremena za tu gol, idemo dalje, očekaju nas Dobanovci za vikend, tu utakmicu moramo da pobedimo. I mislim da sa 14 bodova iz tih 8 kola smo u jednoj jako dobroj poziciji u vrhu tabele, što zadovoljava nas u ovom trenutku. Dosta je složena, ja bih rekao, situacija u ovoj ligi. Prvi ima 14, ovaj dole razlika samo 8 bodova, to su dve pobjede na polju. Baš tako, slažem se s vama, teška je liga, znate, sve ekipe su tu negde, nije to neka velika razlika u kvalitetu. Na jednu pobedu. Baš tako, ko je bolje pripremljen psihički za utakmicu, ko bolje radi, taj timski duh koji ima izgrađen, mislim da nema šta da brine. Mislim da smo mi sigurno jedna od tih ekipa koju krasi taj timski duh, dobar rad i volja za napretkom i za što boljim rezultatom. I mislim da nam je mesto u prvom delu tabele, to jest u play-offu, i mislim da ćemo to uspjeti da izborimo. Već ste dobili epitet najprijatnije iznenađenje i kolega juče iz Lazarevca u žurnalu je veoma korektno napisao. Pa da... nema šta, znate, svaku utakmicu igramo pošteno, idemo da se nadmećemo, ni protiv svakoga pružimo maksimalni otpor. Kogod nas bude pobedio ili bude uspio da nam uzme bod, sigurno će morati dobro da se potrudi. Problem postoji, te utakmice sredom nekako poremete kompletan režim rada, evo danas jedni rade, drugi su malo radili, treći nisu radili, sutra imate jedini ozbiljan trening pred nedeljnu utakmicu. Jeste, tako da šta da radimo, ima 23 kola, mnogo utakmica. I zimu će se igrati. Baš tako, ko bude najpripremljeniji, ko bude imao čistu zdravu glavu, što bih ja rekao, taj će uspjeti da se izbori s tim i da iznese što više bodova iz tih utakmica. Upravo to, a ti bodovi pre svega treba da se osvoje kući i da se ukrade po nešto na strani i onda mir na glavu. Ja smatram da kod kuće na svaku utakmicu treba da idemo na 3 boda, normalno ne možemo pobediti svaku utakmicu sezoni kod kuće, ali gledamo da to bude što veći broj utakmica pobeđenih kod kuće na strani, kad uspemo da iznenadimo, da donesemo 3 boda, da uzmemo bod, to je samo plus i mislim da tim tempom nekim kući 3 na strani bod, mi bit ćemo u vrhu tabele. Ne bih da tražim razlog, ali Marko je napravio jednu kompaktnu ekipu. Skoro se zna u 12 noću da nekoga pitaš ko će igrati u nedelju. Falio je Bagzi Milenković i ja bih rekao da je to malo zaškripalo. Pa znate kako, Bagzi je igrač koji nama dosta donese na terenu. Može se to ne vidi kroz neku lepotu futbola, ali dečko koji mnogo pretrči, koji mnogo uzme drugih lopti na terenu, koje su uglavnom ničije, to budu njegove i sigurno da nam je falio. Međutim, i ovaj momo što je odigrao Bemba, je odigrao jednu sasvim korektnu utakmicu sa Fićem Tolićem, koji je naš kapiten. Mislim da je bilo sasvim korektno što se toga tiče. Hajde, te pitam još jedan detalj. S Markom obično razgovaram, ali mi interesuje i taj vaš ugao. Marko je napravio taj tim, ja ovo drugo zovem ekip. Vi imate već u ekipi 18-20 da se Marko okrene ka klupi. Sljedeći koji uđe neće praviti razliku, tako da je to također bogatstvo. Jeste, kako ne, imate Strahinju Petrovića koji je po meni jedan vrhunski igrač koji trenutno nije u prvom planu, ali sigurno će nadući kroz par utakmica će biti možda jedan od naših glavnih igrača. Mirkovića, Edu koji je izvanredan igrač. Tako da kažem vam, dugo je prvenstvo, mislim da će svaka od tih igrača nam značiti i da će nam doneti neki kvalitet. Nisam te pratio ranije, ali ja bih rekao da si ove sezone, hajde da se drugi ne naljute, postao broj jedan igrač. Pa nema šta, mislim, desilo se tako da ja dam 4 gola, ali sigurno da je to plod cele ekipe koja prosto radimo svi jedni za druge, dajemo maksimum jedan za drugog i onda samo neko iskoči u prvi plan, u ovom trenutku sam to ja, sljedeći par utakmica će biti neko drugi. To je to, bitno je da beležimo dobre rezultate i da smo u vrhu tabele. Sazrevaš kao igrač. Hvala. Osjećaš to? Pa, hvala. Ajde da u nedelju pobedimo.